Teorema o tri normale. Šta je to? Prava P prodire ravan alfa u tački C. Tačka A pripada pravoj P i podnožje normale iz tačke A na ravan alfa je tačka B. Prava C u ravni alfa, koja sadrži tačku C, normalna je na pravu BC ako i samo ako je normalna na AC. Eto šta kaže teorema o tri normale. Da li ste ovo nekada možda već videli i koristili? Pa iskreno verujem da jeste. Ako nikad ranije, a ono u osmom razredu kada smo učili o piramidama. Pozdrav!